Ćao drugari, dobrodošli na moj kanal. Kao što vidite, danas imam malo neobičniju šminku. To je zato što vam danas pripremamo tutorial kako da se našminkate za ludu novogodišnju noć. Ne, ja nisam postala ekspert preko noći i dakle ovo što vidite na mom licu nisam sama napravila. U tome mi i danas pomaže Aleksandra. Jedan od saveta jeste da kada idete na šminkanje, da obučete košulju, posebno ukoliko ćete se kasnije presvlačiti. Lakše je naravno da otkopčate dugmiće i da skinete nego da prevlačite preko glave. Ja sam se u prošlom videu šalila i smela da ću koristiti kesu prilikom presvlačenja, mada sam ja prošli put to i uradila. Trebalo mi je da se presvučem za fotografisanje, a nisam htjela da umažem krem džemper. Drugi trik ili drugi način da ostanete čisti jeste da uzmete parče ubrusa ili maramica i da ovako zakačite na majicu, bluzu, košulju. Naravno to možete koristiti i kod kuće, ne samo kada idete na profesionalno šminkanje. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se dopao. Ukoliko jeste, pritisnite dugme like, ne zaboravite da zapratite ovaj kanal, ne zaboravite da zapratite Aleksandru kako na Instagramu tako i na Facebooku. Vama želim lep dan, a mi se vidimo uskoro. Ćao! Što si ja kladim? Sad mi je jasno. Svakako da ne znam šta priča. Švako ti izađeš na ulicu. A šta da ne? Ja nisam odavde.